level, right? Ubijemo je. Da, rekao je zauče što je ovo. Bravo, ide kalfi. Kako jebote, patak. Alfa pada. Aj se ti vodi. Ne zibar, ne zibar. Jao, brate, ja na tornju. Nisam na tornju, na kugli, skroz na vrhu, ono, šta je ono, lana lopta. Sa srovom gađa. Da ne veriš. Tank, ne. Dvoje. Ha jebe mu ga bre. Enemy machine gunner, west of your current location.
Pasa, gledaj. Gdje je taj? Ovo je ljugo izgradi. Prvo skat, prvo skat, prvo skat, prvo skat, prvo skat, prvo skat. Druga strana možda. Malo moguće, idem ja na drugu stranu. Evo ga! Pao! Prevoz. Brate, imam 16% energije, ne znam koliko je pak. Dobro, dobro, čekaj, čekaj da te varim onda. Anti-air. Imamo anti-air, imamo anti-air. Dobro, dajte te varim, da čekaj napadaš sada. Ja, gađi me. Sedi, 50%, sedi, sedi, sedi. A opka je opušteno, nema frke. Ajde. A, ja. Gotov anti-air, pao. Ima ih iza. Imaš mine ovdje na podu. Imam jedno mini na vezi. Chopper, chopper, transport. Malo se da zakapčemo da vidjeti. Pa šti da vodiš, šti ti vodi? Malo pet bušno vozi, ja ću te vari malo. Ajde, ajde. Ajde, bolje si, bolje si. Uš, ajde. Pa džaba da... Jau, kako... Jebem, mate. Nije gubio. Idem, idem pešku, idem, idem pešku. Ajde, tiša gore. Moram i da bežimo odavde, samo eho i držimo trenutno. Nije to baš naš cilj. Ajde, ajde, ajde. Ja ovdje tank, ide tank ljudi, može jedan hit, dva na tank. Zašao jedan. Zašao jedan. Ubio. Yes. Ovo je tu pedere. Idem po njemu. Uzmemo druge zastave. Ovo je lepo, ali ne vredi. Evo me dolazi. Evo nju, inženjera mehanika, njim jedena! Evo dolazi kvac, piću, piću. Evo, evo. On se namesti. Šta je, idemo delte. Se vraćam polako, brava, ide da. Evo, tebe sam upadit ću. Alfi, tank, elini, Antier. Delta pada. Čar. Ovdje je Levinek, uzni neko. Kaos na Alfi. Thank you.
Ma dai, bre. Šta ima? Ima li tomaraca kod vas? Ima koliko hoćeš, samo dođi. Gdje si bre, ite? Gdje si Marko? Gdje radim, družba? Evo kopam nos, ova igra me... Pazi, imaš tu mnogo ranka, ću ispred. Ja pokušao sam ovaj atak. Evo, konačno, ali se upade. Dobro, nema tu šta kad ti ja kažem da nema. Jeste, nema. Ko to štela? Vi ne smijete izaći iz baze. Vi ne smijete izaći iz baze. Ma smemo, nego ovdje. Ja sam lijepo htio da mu zijem eho tamo u univerzitu i na ovom kanalu vidio. Što da zajebavimo? Jasno, čovjek. Idete bolje, alfa ne vrijedi. Ajde, ja neće. Gdje? Što je ljudi nekada? Da radim kad se me solit. Ovoj. Rađa štek. Pa, ovo ide jedno. Pa još jedno. Pa još jedno. I umeš. Bilo si živ. Dobra. Šta ne vredi, ja sam solit na alfa. Ja sam nas još jedan već. No, tu još neću vas. Imamo atak chopper pa krenuo sa delta. Ma izgleda strastop nije potrebno, Charlie, ko bi rekao? On je samo alfa i drže, to je neka taktika, šta znam. Pa teško drže čovječe, sve sem. Samo alfa drže i delta i... Pa jeste, nego malo pa su samo atakli alfa i dok smo mi krenuo alfa. Kako bi ubio jebote, nije mi jasno. Vražite me branite, nije ga vidio. Jebote, da li moguće? Ne, moguće. Ne, uništio sam u čopera, nisam što iz čopera bio pored čopera, pogledam. Transport čopera se ovdje gospodine. E, aj sad objasniti tako i tako u redu. Šta da ti objasnim? I tako i tako u redu. Tako da to objasniti, sad objasniti. To zna svako dete, jedne te zbiru kvadrata, na dobe kod kvadrata. Znaš, a ne znaš kak ti to mi. Abnarožen, vražanski soldat! Zavijoj! Brate, koliko nja amunice treba da ne veriš. A to tebi treba Pitagorina teorema pa pitaš mene. Ja, provalio sam da vidim, ali te sramotno da kažeš, je. Sada radim.
Pa što je izdali? Trebalo bi prije zbog njega. Vidiš kako se ja vidim na mapu, sam se presio. Oj, oj, mari. Da, gore, gore, da. Aj ubio nam gore, da. Špitalari. Idem gore, da ubio. Ali nemoj pucat. Bižu, prađanskama soldata! Njega kolječ. Sad ću mi još reći da je on ispod mene, jel? Ej, izgubio. Yes. Dobro veće, dečaci. Dobro veće, dečaci. Gde si Bolt? Ti se najviše. A Ranković ne znači. Ja dva nju. Obradao kad si mi čuo. Ti i kad. Ja svoj sveć prijem unutra. Isto kogo. Izdubili? Jeste, ponoć. Flag range, ne vrijedi. Olače. Ovo je kuras pojačalo, yes, yes. Ja, ja. Jeste, evo pita me žena, to došao vice da vodim djeca u sob. Da, sob, djeca sob, sam to razumio. Sam dobro razumio. Njom drži malo pozicije, moram da varim malo. Šta ti reći, Kaču? Molim. Kaču? Molim. Ajmo samo u sob nešto pita. Sačekaj, sačekaj, nemoj. Ajde me sjeti na ljubu. Ajde. I kum ti ispod da vodim jedan isti. Ne, bro, ne može da će gato kad je važno. Ja ću levo. Da ne pobedeš. Gato koji ti je više u životu. Možeš se otvarati, gdje se ovo može otvarati. Ne! Paga. Damire! Ima ih tu, vlazi malo. Počeo sam gole. Tu je Spajper, ima 20 pokrih jelta kod... Kod kaviora, kod kaviora. Moramo promenim pozicije. Se ne kuma, ne. Evo vince ga ubijem. Ne! Šta ti reče, Marko? Aaaaaa! Ne, pita me žena. Dobro, zgazi mine. Aaaaaa! Drži, drži, pucaj, pucaj, pucaj. Ali se kuši, sve se seva. A jebem, kod ih ovdje ima. Kako više nego nazad, niste shvatali. Kaže, game disconnected, you're kicked from the game. Za kaj? Ne znam, brate, ne piše, kaže samo error. Meni piše game connected, someone was kicked because you have to enter the game. Because you have to enter the game. Prvi ti gramatik. Enter the game. Hvala mi se. Ne, on to sad zajebava mene pa se ne čuje. Lijepo on zna da čitam, nego da pričam. Prvi šetaš kaj njega, ali to je koga ti gleda. Čovjek se boži u mene, ne vidi ni njega. Kako se to zove? Eto mi nisam. Može, a vaš kako se to zove tu? Nisam rekao. Bas. Od tebe ne vidim, ti njega ne vidim. A šta li, što se ljutiš? Nikad se ja ne ljutim na tebe, na tebe ne mogu sam. Ne znam, je li to dobro ili loše? Može prelaz do brava. Sad ti to toči. Evo, vraćam se. Pozitivno. Što ste mi držati poziciju da ne bi bio loša se jajs. U, atak, atak, atak nas. Ganjo! Kako me ujubio? Ne ganja nas. Ide jedan sa snajkom. U, tank, tank. Ovo će biti malo gano. Ja sam na solo. Dobro, sad ćemo mi njega da zgazimo. Ljubio sam danas kod bara i... Jao, tu je nas, nas! To je zanimljivo. A, prođe sve to dobro završi kada on kaže... Pošto je 5600 još nešto zaradi. Morat ćeš prekstra opet, imam jedan... Malo te ne gotov tu.
gore na krovu, paraboli, imam čudo. Parabol? Pa, antenik. Parabola ti antena, italijanski. Aaaa, zato mi pričamo svi šta... Čekaj, what? Čekaj, srpski, kad već ne znaš, francuski. Imaš tjedan, radim ti desno. Njemački, ovdje sam kađio, pa da vidiš koliko je sati. Što oni dobro igraju, jebote. Jebote, lej! A ja nađem, nađem. Aaaa, mine, gdje ga nađe? Zadnjim sekundom ga biti. Delta pada. Jaj, ovo stanje. Hoću da se sponujem na Rankovića, ali ne daj. Ne može. Totalno ne daj. Sad to piše nešto. Player. Error 704. Player not found. Imamo izjedno. Nema vezi da mi se zada prvo Charlie, ja? Mi se zadeo. Vjerojatno mi svi jedan. Sve jedno malo mi. Mada je sve jedno, veliko, malo. Imaš desno, imaš što na kamionu. Dobro, imam sve, svašta mora da uznam zastav. Gađi. Pazi gore, iza nas, iza nas. Evo ga ovdje. Kaj prejebe u mater? Šta li tu bi? A tu kod vi štepenica, ovaj rampa. A delti na gore ima dvoje. Ma ide sve gore gore, ma vidim nego se glavi, ne mogu da skoči, da preskoči, vraći me nazad. Delta nam isto pada, a nije, okej, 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 okej. Alfa. Alfa, jes, alfa nam treba. Su mnogo dosadni nalazi, jer tam pruđu. Stojčić. Stojčić? Pesim, tank je vrti Stojčić. Dobro, okej, sad samo da držimo, ajde napadamo delta. Čekaj, to si zaboravio. Čekaj, ajde idem. E jebi. Ovo si padao jedan spot, još ovo je vidi ovo. Ja sam mislio da ti je čaran, ovaj da vidite. Pražarska obrani tehnika vidio. Samo se sjeti koliko smo puta pobijed, bolte man. Sad ćemo. Ja mih tu. To ne pišta što je uvice. Pa ja sam mislim da ih je vidio. Što sam ja stavio ovaj target u teko da me napušio? Vraćam se, bravo. Ajde Rankoviću sa mnom. Evo sam učali već. Evo i ja sam. Čekaj, ne bih tebi. Ne već. Tu sam Rankoviću, taksi. Ponoviš se na Damine, pogineš. Ajde, kako si igra? Imaš... Dobro, Damine, pa što ti sad što ti. Evo, to opet pada. Paš, kako je zmaraci. Pa se sad. Prešini, joooo. Sad ću pa sad. Ovdje su gore, jel? Jedan manje dalje. Idem tamo na... Charlie, Charlie. Jao, RT je na Charlie dolje. Pomjera se, ne znam gdje ode. Ovdje je ovo najbolji, jel? Daš ti vi trp s ovom četom. Hajde Rank, Walter, hajde! Najgore je. Znači Charlie, jel? Jau, mjau!
Gdje? Skače, jedan skače ispred nas. Da bi vas ubile, stvarno. Je pro! Šta bi se on džekio? Bacio bombu na... Ne oživete, ne znam što neće. Šta neće? Tank tu je, ma vi tank je tu, pazi. Ide tak chopper. Oh, we're all gonna die! Oh! What? Skaču, skaču dvoje na bravo. Jedan spotovan. Na krovu. Ne moramo ih mirno sredi pun kurec snajpera sa 14 puta skopu. Dokle više? Mažem na delta nešto. Mogu možda biti malo koristi. Ne, u mene živi bija! Ispod, evo tu. 20 health, taj. Uš, dobro, živi gdje daj da sam. Ja, evo, čupao mu raz. Aaaa, jebem ti budalu. Svaki put imam te isti problem. Tank, tank, tank. Nema vremena za tank, bre. E, na krovu, eho, skroz gore, na najvišnjem nivou. E, dobio mi. Pa evo, dami. Tek! Joj, daj, da ti kaj je malo petri. Ajde, evo. Otkud, otkud je bio mater? Ne znam, ko tebe oživi? Mene ubije jedan putes, ono koji su tebe. Ko je ovdje mene bilo? Moram jebati, izaći iz igre. Evo on! Ana je rivaj, evo, pičko mačko. Skačite svi Charlie, trebamo se skoncentrišimo na jednu točku. Evo ti pasmati. Walter, aj popavljeno. Molim? I šta? Šta kažeš? Kako? Slabo ti čuo bi se, rekao sam da me povališ. Ako meni prekidaju tebi. Ima je Livina Charlie. Ajde mi to, eliminisam. U tank, u tank. Ima tank. Gde odete? Iza nas, sniper, what the fuck, aaaah! Iza nas. To je to. Kata, sada ste ide, ovo predo. Pokušaj broje 325. Gde tank? Gde tank?
nama ne da idu dobro. Frajera. Objektiv čavljamo. Javla, tjelađen, javla. Aj, neko sa mnom, ko je to iza mene? 10-12, kaj ćemo svakar, da ovdje. Ajde. Šta? Leteći style. Evo ga, jedan. Ima ih ovdje poprilično, pa pa, nema veze, idem mi delt. Ma vi, da mi je to sam ja ovdje, da mi je dobro da. Zahvaljujem, da mi je to tank. Ja ne mogu da vidim ništa, laguje mi čudan. Ništa. Nema predaje, vote? Ne, izlazi. Pa ne, predajem se, šta je šta je. Nema predaje, nema te zajebancije. Odaću ti ja metak. Ne! Ubi svog čovjeka! Čekaj, kad se ovog ubi svog? Aha, igraš proti mene. Ti si tamo dao, ne? Aj, spawn na mene. Wow, nije pametno da ti kažem, pao sam. Aka, ne znam da sletim. Nema veze, nema veze. Bitno je da poletiš. Skočim iz jeta da bi preletio na eho i ne mogu da letim na krov. To kad si onako, jel? Može. Može, znači, dogovor je pao. Hoću da uzimam. Kako smo mi ovo pobedili, ja ne znam ko je to. Čovjek pita, jebeno je. Ništa, ti si dosta bio s mene, ne mogu da igram. Ovdje, brate. Sad će dođe.